Proglašavanjem zvona posle 30 umesto 45 minuta nastave počeo je štrajk prosvetnih radnika pre skoro 4 meseca. Svi reprezentativni sindikati u prosveti zatražili su od države da nastavnici budu izuzeti od smanjenja zarada u javnom sektoru s obzirom na njihove i onako niske zarade. U Ministarstvu prosvete je takav zahtev odbijen, pa je pad pozicija potrajala i sa skraćenim časovima se ušlo i u drugo polugodište. Drugi na listi zahteva četiri sindikata bio je uvođenje jedinstvenih platnih razreda u čitavom javnom sektoru, a treći uslov za prestanak štrajka hitan početak rada na novom kolektivnom ugovoru. Pregovori sa ministrom prosvete, koji su vođeni u više navrata, nisu završeni rešenjem sa kojim su se složili svi sindikati. U februaru su dva sindikata prihvatila ministru sporazum o prekidu štrajka, dok su druga dva sindikata, Unija sindikata prosvetnih radnika i Sindikat radnika u prosveti, ostala u protestu. Ministar je najavio da će štrajkačima koji su nastavili protest u februaru biti umanjene plate. Od škole je zatraženo da se zvonce ponovo oglašava na 45 minuta. Razgovor sa ministrom Verbićem u ponedeljak 9. marta sa liderima sindikata je propao i nije donao rešenje i kraj štrajka, pa su sindikati najavili protestno okupljanje u Beogradu 17. marta. U ministarstvu su ocenili da protest prosvetnih radnika ima političku pozadinu. U Kragujevcu i opštinama u Šumadiji trenutno štrajkuje oko 60% osnovnih i srednjih škola. Nastavnici su u nekim školama jedinstveni u protestu, ali ima škola u kojima su podeljeni, pa određeni broj profesora drži skraćene časove, a drugi u punom trajanju od 45 minuta. Dobro veče. Posle 4 meseca štrajka prosvetnih radnika, da li se ovaj protest zahuktava, zaoštrava ili bledi? Šta očekuju sindikati od Ministarstva prosvete? Kakve su posledice i šta je ugroženo? Nastava, učenici, prijemni ispiti, mature? Koji su to još problemi u školama, u prosveti i obrazovanju? O tim temama sa gostima večerašnje emisije U fokusu. Dobrodošlicu želim gospodinu Radojku Demjanoviću, načelniku školske uprave Šumadijskog okruga, i gospodinu Milanu Jeftiću, predsjedniku Unije sindikata prosvetnih radnika Kragujevca. Hvala što ste se odazvali našem pozivu. Oko broja škola koje su u štrajku, malo ima nekih nejasnoća, gospodine Damjanoviću. Neko kaže, zvaničici, da je manji broj škola koje su u štrajku u odnosu na početak. Recite nam zaista kako je u ovom trenutku u Kragujevcu. Prema podacima kojima raspolaže školska uprava Kragujevac, i kada pogledamo čitav period od kada je počeo štrajk na ovamo, to je od novembra meseca, mi smo imali u jednom trenutku da 75% škola na nivou Šumadijskog okruga jeste u štrajku, a ono što beležimo ovih dana, odnosno juče i danas, da je to 58% škola u štrajku. Moram da kažem isto da tu, kada kažemo da su škole u štrajku, ne znači su svi zaposleni u tim školama u štrajku. U nekim školama nekoliko nastavnika, recimo do desetak, štrajkuje, ali mi te škole označavamo kao škole koje su u štrajku. Dakle, u ovom trenutku, sa današnjim datom, to je 58%, do pre neki dan to je bilo 64%. Ako me pitate za neku prognozu kako će dalje biti, s obzirom na to kako se ovaj štrajk sve vreme odvijao, nezahvalno je dati bilo kakvu prognozu, jer sve vreme je bilo puno ovako nelogičnosti kada je u pitanju upravo broj škola i nastavnika koji štrajkuju. Zato je sa nama i predstavnik sindikata iz Unije. To je jedan od dva sindikata koji ne odustaje od zahteva. Sindikat traži da se prosveta izuzme od one odluke o smanjenju zarada u javnom sektoru, da se potpiše kolektivni ugovor i tražite zakon o platnim razredima. Jesu li to zahtevi od kojih nećete odustati? Pa to su zahtevi sa kojima smo ušli u štrajk, to su zahtevi sa kojima se štrajk nastavlja. I sad, pretpostavljam da pitate ima li prostora da se oko tih stvari pregovara. Naravno da ima prostora. I postigne nekakav kompromis. Naravno da ima prostora i mi smatramo da smo nekoliko puta propustili priliku da dođemo do nekakvog rešenja. Što se tiče škola u štrajku, taj broj, kao što i sam načelnik priznaje, prelazi više od polovine škola, znači mnogo je više škola u štrajku bilo. Sada je na delu pokušaj da se štrajk uguši nasilnim sredstvima, pretnjama, ucenama i tako dalje, što se na neki način kosi sa zakonitošću, ali kao što vidite, nastavnici su u školama su se u priličnoj meri zainatili i odlučili da se ipak i uprkos pretnjama, uprkos merama koje se preduzimaju od strane vlade, da budu uporni i dosledni, na taj način
u stvari brani čast svoje profesije. Znate, hajde da govorimo sada konkretno, imaćemo priliku o tome da prokomentarišemo. Sindikat nije zadovoljan onim što je ponudilo Ministarstvo prosvete. Vaš sindikat i Sindikat prosvetnih radnika Srbije. Čime zapravo niste zadovoljni? Taj sporazum o prekidu štrajka je zadovoljio dva sindikata. Zbog čega nije preostala dva? Šta tražite? Budite sada konkretni. Biću konkretno, naravno. Što se tiče sporazuma koji ima nekih 9 tačaka, znači postoje neki delovi tog sporazuma koji su i za nas prihvatljivi. Naročito se tiče onih delova koji se tiču kontrole sredstava, znači kontrole sredstava koje se nalaze u budžetu pri Ministarstvu prosvete, i tu treba da uzmu učešće i predstavnici sindikata, zatim izrade nacrta novog zakona o osnovama sistema, tu smo takođe veoma zadovoljni, zatim naravno oko PKU tu možemo isto da budemo dosta zadovoljni. Znači da, šta je sporno? Sporno je tačka 2 u kome se ne nudi ništa u stvari. Onaj deo, to je onaj prva tačka koju tražimo da se izuzmemo od 10%. Odmah da se razumemo, mi nismo tražili da se zakon menja i da tih 10% se vrati u platu, već da se nađe način na koji će se to nama kompenzovati. Iz kog razloga? Iz tog razloga što od 2007. godine je od svih javnih službi jedino je prosto bila izuzeta od bilo kakvog povećanja. Što znači, iako se ne vram, dobili ste ponudu da bude ništa uplaćena jednokratna pomoć. U iznosu od 0 dinara, na primjer. Ali ne znate precizno ni kada, ni koliko. Pa 0 dinara može i sutra. Nije sporno. Niste dobili te odgovore. Tražili ste garancije posljednjih puta na pregovorima sa ministrom, garancije kada i koliko će biti isplaćeno. Ministar nam je u razgovorima rekao da ne može da nam da nikakve garancije, da može da bude možda 1000, 2000, možda 5000, razumete? Znači, o tome se radi da jednostavno garancije nema, iznosa nema, vremenskog roka nema, i to je za nas neprihvatljivo. Što se tiče tačke 3, i ona je sporna, mi još uvijek nismo sigurni hoće li se uvesti platni razred ili neće. I kakvi će ti platni razredi biti. Doduše, nama se nudi učešće u izradi, odnosno u radnim timovima koji će izraditi platne razrede, i to je na neki način neka vrsta naše kompenzacije. To bismo možda i mogli da prihvatimo, ali tačku 2 ovako ovoliko nikako. Dakle, tražite konkretne odgovore na konkretno postavljene zahteve, a štrajk se nastavlja skraćenjem časova na 30 minuta, gospodine Damjanoviću. U nekim školama, kao što ste rekli, nastavnici ne štrajkuju i oni su se izjasnili za nastavu u trajanju 45 minuta. Zanimljiv je slučaj prve gimnazije gde 1/3 ne štrajkuje, pa su onda prilagodili čitavu nastavu i njima, pa recimo nastavnik koji ne štrajkuje ima 3 časa od po 30 minuta umesto 2 od 45. Oko toga se malo digla prašina da je reč o opterećenju za decu, imaće i 9 časova nekoga dana. Moramo biti, da kažem, pošteni ovako prema javnosti i reći iskreno da to nije, da kažem, izum samo prve Kragujevačke gimnazije, nego je to bilo pokušaj u drugim školama, ali iz nekog razloga je to prva Kragujevačka gimnazija izašla u žižu javnosti, tako da je to došlo do medija sa nacionalnom frekvencijom. Pa 9 časova za đake, zaista mnogo. Mi smo i dana to objašnjavali, ali u razgovoru sa direktorkom gimnazije, ona je rekla da će to prilagoditi onome što je, da kaže, što je zakon i propis, i ono što je uputstvo ministra prosvete. Šta to znači da će se vratiti zvonce? Ministar prosvete je uputio jedan dopis svim načelnicima školskih uprava i svim direktorima škola da škole moraju da organizuju proces rada tako da se zvoni na 45 minuta. On ne osporava pravo da kolege štrajkuju, a kolege koje su odlučili da štrajkuju nakon 30 minuta mogu da prekinu s radom. Zabeležili smo i kako reaguju profesori u drugoj gimnaziji. 64 nastavnika u toj školi štrajkuje skraćenjem časova na 30 minuta. Koji su njihovi motivi? Čućemo direktora ove škole. 2008. godine je svima koji su zaposleni u javnom sektoru... Nisam zaboravila na pre. ...povećena zarada. Nama nije. Zbog toga smo tražili da budemo izuzeti, ali o tome javnost nije informisana. Tražimo imovinske razrede, ali je problem u tome što nas niko ne čuje za to i zbog toga što ne želimo više da trpimo da, na primjer, u sve poštovanje tih profesija, na primjer, službenici na šalteru u EPS-u imaju veću platu nego profesor. Kolika je profesorska plata? Eto, u drugoj gimnaziji, možda i na vašem primjeru, koliko je ta sve manje i zbog čega se osjećate, da tako kažem, podcenjeno? Pre ovog smanjenja bilo je 42-3 hiljade. Sada je smanjena 10%, znači to je nekih 37.
I bit će još ako nastavite sa štrajkom. I bit će još, ali i time se preti prosvetnim radnicima. Ali se ja sve vreme pitam koja je cena ili koja je vrednost ili koliko košta jedan profesorski obraz da bismo se mi uplašili smanjenja plate od 8.000. Naši đaci odlično razumeju naš problem. Kreću se oni u društvenom prostoru, znaju kako su druge državne profesije plaćene, znaju koliko smo potcenjeni, uniženi, koliko smo ucenjivani, koliko smo čak i protivustavno tretirani, degradirani kao profesije. Pa vidite, ako neke profesije izuzmete iz, kažemo, mera štednje i smanjenja plate, to znači da profesije koje ste uključili u smanjenje plate vi dovodite u neravnopravan položaj, a to je direktna diskriminacija koja je protivustavna diskriminacija čitave profesije. Da ne govorim o potpuno protivustavnim pretnjama, smanjenjem plata za koje čak ne postoji ni jasna zakonska osnovica za koliko trebaju da se smanje. Zašto nas kažnjavaju što smo u štrajku i to zakonskom štrajku? Ja se bedno osjećam, moram da kažem. Kada mi moramo od 90. godina kroz ovakve video protesta da tražimo nešto što je u stvari nama zagarantovano, to je neki pristojan lični dohodak. I verujte mi da ja ne znam ni sam od kad sam u prosveti, a to je već više od 20 godina, koji je ovo štrajk po redu. I da mi jedino na taj način dobijamo po neku mrvicu od onoga što tražimo, a da nije tako, ja mislim da bi mi sada bili na nekom prosjeku plate u Srbiji. Da li možete da se uporedite, prosim, radite sa kim biste se uporedili što se primanja tiče u nekoj idealnoj verziji primanja? Pa videli ste i sami da je prosečna plata u Srbiji u decembru mesecu bila 49.000, a kod nas ispod 40.000. Ne znam s kim više se upoređujemo. Jednostavno da mi treba da se upoređujemo sa ljudima koji rade u javnim službama, sa naravno onima koji imaju fakultetski diploma, oni koji imaju diplome, završene srednje školosne i tako dalje. Znači sa njima da se poredimo, da se poredimo sa ostalima koji rade u privredi i tako dalje. Međutim, naravno da mi pratimo i ne možemo da pobegnemo iz realnosti i stvarnosti. Mi možemo da imamo samo onoliko koliko zaradi privreda i u Republici Srbije. Međutim, kao što je rekao moj kolega, malo pre ne pristajemo da neko u tim javnim službama ima duplu ili troduplu veću platu od nas koju radimo takođe sličan posao. Pa što se tiče nastave u drugoj gimnaziji, ona se realizuje po nastavnom planu i programu, ali časovi traju 30 minuta, pošto su svi zaposleni naše škole u zakonskom štrajku. Što se tiče nadoknade, mi svakodnevno imamo sastanke sa štrajkačkim odborom našeg sindikata i shodno sve odluci, dokle god traje štrajk, nadoknade nema, ali ćemo nakon završetka štrajka na tu temu naravno odmah razgovarati. Što se tiče umanjenja zarada, direktor niti daje, niti oduzima platu, tako da mi ćemo postupati u skladu sa zakonom i sa odlukom Ministarstva prosvete, tako da ćemo na tu temu isto razgovarati i postupiti u skladu sa zakonom. Šta to znači? To znači da ćemo u ovom trenutku morati da primenimo odluku Ministarstva. Nastavnici koji su u štrajku, u školama čiji sindikati organizuju štrajk, a nisu ona dva koja su zadovoljna sporazumom sa ministrom, bit će kažnjeni, čini mi se, dodatno umanjenjem zarade. Tako, gospodine Damjanoviću. Tamo posao da neko bude kažnjen. Pa neće biti plaćeni za onaj vreme nerada. Srećom ili nesrećom, kod nas je dominantna unija sindikata prosvetnih radnika, mi nemamo ova druga dva, to je u nekim drugim sredinama. Te onda je došlo do ove situacije da ovo nepotpisivanje, da kažem, se reflektuje dominantno na našu sredinu. Jednostavno, dopisom opet ministra prosvete, ministar je tražio da se prosto zaposlenima isplati onoliko koliko su radili. Dakle, kad je pitanje u zakonu o štrajku, on garantuje sva prava zaposlenih, osim prava na zaradu, i iz toga proizlazi da zaposleni koji su štrajkovali budu plaćeni za onoliko koliko su radili. I to od sredine februara, otprilike, kada je potpisan ovaj sporazum od strane ova dva sindikata koje su izašli. Tako da čitava priča pokušava da se svede na to da će neko biti kažnjen ili ne. Priča nije u tom smeru. Jednostavno,
ovo što sam rekao, nemaju pravo na zaradu, prosto će biti to tako. Koliko će to smanjenje, da li ste vi stavljali to na papir? Pa, ne mogu da kažem, u principu to se, škole će u odnosu na efektivne časove rada koje se beleže u školama, kada se beleži šta koliko je radi u škola, prema tome isplaćivati zaposlenima. Gospodine Jevtiću, pomenuli ste pretnje, pa da li je i ovo smatrate pretnjom, nenaplaćivanje vremena za koje se protestuje, onih 15 minuta do punog časa? Ministarstvo prosvete je odvojilo 150 miliona dinara, mislim da će to biti malo za sudske troškove i cenu koju će izgubiti. Znate. Oni tu napred odvoje toliko. Mislim da će ove godine morati da odvoje mnogo više, pošto će sve to izgubiti. Zašto će izgubiti, evo sada ću pokušati plastično da objasnim. Prvo, Udruženje advokata Beograda nam je ponudilo svoje usluge i reklo da je reč o klasičnoj diskriminaciji, ono što je malo pre koleginica pomenula. Reč je o diskriminaciji zbog toga što mi štrajkujemo od 17. novembra. Znači, novembarsku platu smo dobili u decembru, tada smo je dobili u punom iznosu. U decembru smo isto štrajkovali, dobili smo u januaru punu platu. U januaru smo štrajkovali, u februaru smo dobili punu platu. Znači, tri puna meseca. Nema primjene ovih mera koje pominje gospodin načelnik. Dolazi ovih sporazum. Mera po dopisu, ali ima umanjenja? Nema umanjenja, nema ničega. Znači, toga nema. Ima ga sad. Zašto ga ima sada, zašto ga do sada nije bilo, to ćemo pitanje koje, je pitanje koje ćemo postaviti na sudu. Da li je reč o diskriminaciji onih članova koji neće da postupaju u skladu sa željama ministarstva. To je jedan deo medalje. Postoji drugi deo medalje. A drugi deo medalje je razgovor koji su imali Društvo direktora Srbije, čiji je, čini mi se, direktor druge gimnazije član, nisam siguran, ali mislim da jeste, imali su sastanak 9. marta sa ministrom prosvete Srđanom Verbićem. I oni ovde postavljaju pitanje ministru i kažu da je za njih zbunjujući dopis u kome kaže da se od školskih uprava, odnosno direktora škola, traži da nastavu organizuju na 45 minuta, da nastavnici koji su u zakonitom štrajku moći će da prekinu izvođenje nastave posle 30 minuta. Oni smatraju da je na taj način ugrožena bezbednost učenika, zaposlenih i imovine, a da je to pre svega prioritet direktora i njihova dužnost da obezbede u školama. Da ne čitate, samo da ne, dalje oni da postavili, prevedemo. Oni znači, dalje, ministar je zatražio da zvono sada školsko se oglašava na 45 minuta. A da mi minuta, tih 15 minuta čuvamo decu u odeljenju. I da ne držite I da ne budemo plaćeni za to vreme, da sedimo sa decom. I sad možete zamisliti kada sedi učiteljica sa prvačićima 15 minuta i da za tih 15 minuta sedi kao fikus. Gospodine Damjaniću, da li je ovo obavezujuće? Ovaj dopis je svakako obavezujući. Ono što bi ovde radi, da kažem, istinitosti trebalo da kažemo jeste da to nije neki datum tek tako određen, od tog datuma se plaća ili se ne plaća tih, da kažem, uslovno, kažem, 15 minuta, već je datum koji je granični jeste datum kada je potpisan od strane ovih sindikata potpisan kolektivni ugovor, odnosno kada nije potpisan od strane ovog drugog sindikata. Jeste, to je datum neki kada se računa, da kažem, da su završeni ti pregovori, da tako kažem. Mada ja stvarno nemam, moram da se ogradim, ovlašćenje da ja govorim o pregovorima ili uopšte o tome šta su razgovarali, kako su odluke donosili međusobno sindikati. Ali imate mišljenje svakako. Da, mogu da govorim neko svoje mišljenje, neko to posmatrao sa strane. Ono što je ovde jako važno reći jeste da ovde nije definisano, da kažem, ko čuva decu, šta, nego prosto škola, odnosno direktor škole, kao neko ko obezbeđuje zakonitost rada, on mora da obezbedi da u tih 15 minuta sve bude kako treba u samim školama. Dakle, ne možete decu ostaviti da sami sede u učionicama ili bez ikakvih aktivnosti. Evo, direktori škola su ti koji će obezbediti da to funkcioniše, da kažem, u skladu sa nekim bezbednostnim, osnovnim bezbednostnim rizikom. Ovo što ja želi da kaže način da moramo da radimo. Ja sam neću pomoći školu razgovarala sa jednim direktorom, da mi moramo da radimo. Ja bih samo zamolio da se ne prevodi šta sam ja sam rekao, tačno šta sam rekao, sad interpretacije mogu da budu više. Pa ajde neka mi neko sad objasni ko će čuvati decu. Direktor će čuvati decu tih 15 minuta u svim odeljenjima. Ko će da ih čuva? Štrajkači? Ako moraju štrajkači, im onda oduzimate pravo na štrajk. Nećete da ih platite, terate ih da rade. Ali to logično, ali to ima smisla. Da li moguće da će doći do neke haotične situacije? Za sada, pa 30 minuta nastavi, odbori su prilagođeni, za sada i deca mi su nemamo bezbedni. Haotične situacije u školama, nismo imali nikakvih problema i ni u ranim štrajkovima, dakle, sve to prosto ti rade ljudi koji su vrlo razumni i u tom smislu nema takvih ekscesnih situacija. Da se vratimo na ovaj moment, ključnu stvar vezanu za protest. Materijalni položaj prosvetnih radnika.
Gospodin Damjanović, da, upravo ja bih sad nešto prokomentarisao, opet kažem, nije, a može da bude interesantno, jer mi već imamo višegodišnje iskustvo i imali smo i prethodne štrajkove, tako da kada sam pomenuo malo pre u uvodnom delu da li postoji neka logika samog protesta ili da kaže logika tih brojki ljudi koji su uključivali ili izlazili iz protesta, mi smo uvijek u nekim ranijim protestima koji su bili probnog karaktera, da kažem, ili upozoravajućeg, otprilike znali u tojim školama dominantno će biti štrajk, ovdje neće. Međutim, ono što je interesantno, a tiče se ovoga sada štrajka, odnosno da kažem protesta prosvetnih radnika, jeste da nikako nije postala neka logika od samoga početka. Dakle, mi smo čak imali prvoga dana da se jedan, da kažem, ne odmah veliki broj škola uključi. Već sutra dan je počeo veći broj škola da se uključi. Onda ste imali smo, kada je bila obustava, ono, 22. da su škole koje čak nikad ne štrajkuju ušle u obustavu, a škole koje su, da kažem, prvoborci u tom sindikalnom organizovanju, uopšte nisu se uključili u to. Dakle, non stop je bila neka, da kažem, suprotna logika od one koja inače funkcioniše. I ono što je nama isto bilo, da kažem, interesantno, jeste da neprekidno je broj škola rastao. Dakle, mi nikada nismo imali ovakvu situaciju da 75% škola, barem ne u nekom doglednom vremenu, unazad da je ovoliki broj škola. Šta vam to govori? Protest. Da je zahtev ono što smo mi zaključili temeljen. I što sam mi smo imali na sastanak načelnika školskih uprava sa savjetnicima ministra, smo diskutovali o tome. Ja sam rekao da je očigledno, barem to je sad opet moje lično mišljenje, evidentno jeste zaista prisutno nezadovoljstvo kod ljudi. Što je sasvim opravdano, čuli smo i kolege koji su izlagale, govorili su o uslovima života i šta znači ta plata danas, šta znači ta ista plata koja je bila prilično pre. Dakle, kod ljudi postoji veliko nezadovoljstvo, ali isto to, prema moje proceni, to ne znači podršku samim sindikatima. Dakle, iz ovoga se treba čitati da je stvarno postoji jedno veliko nezadovoljstvo ljudi načinom života. Ne toliko koliko je to podrška samim sindikatima. Pa samo da govorim i o činjenicama. Koliko je to zarada manja, recimo, odnosu na 2007. Dajte nam neke podatke. Pa mi, gledajte, kod nas negde sam našla da je za celu minimalnu zaradu praktično. Mi imamo drugi problem. Kod nas plata je pala i realno i nominalno. E sad, nominalno je padalo od 2007. do 2014. Znači, mi smo imali svake godine pad zarade u odnosu maltene na inflaciju. Pogotovo na onu prenesenu inflaciju. Posebno je prisutan revolt prosvetnih radnika jer preko 80% su nastavnici sa visokom stručnom spremom. Tu se osjeća taj revolt. Da li mislite da u ovom nezadovoljstvu prosvetnih radnika koje ste vi konstatovali nezumnjivo da postoji sem sindikata, postoji prosto to nezadovoljstvo pozicijom u celoj ovoj našoj državi i odnosom države višegodišnjim, možda i decenijskim odnosom. Ono što, kao da sada da, opet ali, uz materijalni ovaj zahtev izlazi sve ostalo na videlo. Ja sam ranije, ranije uvijek govorio, dobro, tu postoje veliki, da kažem, nezadovoljstvo od strane sindikata, regulativom, pa reformama, šta je znam, svema ono što se u školama, da kažem, u prethodnom periodu dešavalo. Ono što moramo da kažemo da su prosvetni radnici zaista u prethodnom periodu nosili veliki teret promjena, društvenih promjena moramo da kažemo. Jer mi smo imali od 2003. godine, a i pre toga, ali zvanično od 2003. jednu ozbiljnu promjenu zakona, odnosno jednu ozbiljnu promjenu ambijentu obrazovanja. Ta ozbiljna promjena se dešavala, da kažemo, dozdo od do univerzitetskog obrazovanja, prvenstveno kroz predškolsko i osnovno obrazovanje. I velike promjene se dešavale, da kažem, na samom univerzitetu. Srednja škola, da kažem, je manje dotaknuta time. Ono što je jako važno, dakle, prosvetni radnici su kroz sve to vreme učestvovali u svemu tome. To ni malo nije lako. Sve te reforme koje su se dešavale u samom obrazovanju traže izvesnu i promjenu svesti. Mi smo živjeli u jednom društvenom ambijentu, sada živimo u drugom društvenom ambijentu. Sami prosvetni radnici moraju da kreiraju atmosferu i da pripremaju te buduće građane za to, da kažem, novo društvo u kojem mi sada živimo. Dakle, to su vrlo teški, složeni poslovi, kako god to zvučalo. Ovo jeste malo, što ja govorim, skrenuo sam u neku filozofiju obrazovanja, ali to je ono što je bilo noseći teret kod prosvetnih radnika. Da ne kažem, dakle, na sve to sada dolazi ono što je materijalni život, ono kod nas. Dakle, plate, jeste, mi svi živimo. Da, a da li u ovom trenutku sindikati koji predstavljaju praktično veliki broj prosvetnih radnika mogu da razumeju situaciju, moment u kome se Srbija nalazi?
Da li imate uopšte razumevanje ili ne želite da sagledate? Ja imam jedan problem, od kako sam rođen, ja sam rođen u krizi. Znači, ja već imam 40 i kusur godina i već živim u krizi tih 40 i nešto godina. Ratno stanje, problemi sa stabilizacijom, problemi sa, znate, ono, raspadom države, pa onda iza toga kriza, pa onda sankcije. Znači, tako da ja u stvari ne znam kako izgledaju normalna vremena. Ja sam rođen u kriznim vremenima i u vremenu krize. Tad je bila reforma koju je vodio Kiro Gligorov od 65. do tamo 72. godine, to je taj period. Pa sve vreme posle toga i 80. i 90. godine, kad je bio bankrot bivše države Jugoslavije. Da, ne, ne, u odnosu na mere Milke Planinske. Samo nam recite zahtev. Pa ja vam kažem, ne znam kako da razumem nešto, jer kažem, ja sam rođen u krizi, tako da ja i ne znam za bolje. To vam je to što vam je. A što se tiče ovoga, jedino što bi se složio sa gospodinom načelnikom jeste da prosti radnici naravno nisu ovde dali podršku sindikatu uopšte, jer i ne treba da imaju poverenje u sindikat. Zašto? Pa sindikat je trebalo da se izbori za njihova prava, nije uspeo. Znači, mi smo u ovih nekoliko godina imali opasan pad našeg standarda i on je sada dodatno urušen. I mi u stvari samo predstavljamo institucionalni okvir prosvetnim radnicima da mogu da se bore. Mi im ga pružamo i dajemo, bare makar da eto to očekivanje njihovo ispunimo. Inače, mi znamo da su oni nezadovoljni sa nama i s pravom su nezadovoljni sa nama. Ali zaista, sve što smo mogli, mi smo uradili, sve što smo znali, mi smo od sebe dali. I evo i dan danas borimo se do kraja, dokle ćemo, vidjet ćemo. Kao što vidite, pretnje su sve izraženije. Kao što reče načelnik, ljudi su nezadovoljni svojim materijalnim položajem. Sada će vjerojatno biti mnogo zadovoljniji kad im se otme još ova crkavica od plate. I pretpostavljam da će posle toga biti zadovoljni, da će se velikim zadovoljstvom raditi i završne ispite, što po zakonu ne moraju da rade. Za vreme štrajka može da se desi da ovu školsku godinu završimo u štrajku sasvim. Da vidimo kako na sve to reaguju i roditelji. Idemo u osnovnu školu 21. oktobar, čućemo ponovo direktora te škole, a čućemo i predsednika saveta roditelja. U školi 21. oktobar ne štrajkuje boravak, to su znači, učenici prvog i drugog razreda, to su njihovi nastavnici i imamo tri izdvojena odeljenja, tu takođe se radi 45 minuta. Ostali štrajkuju i čas traje 30 minuta. Naravno, u višim razredima to kod dece nije ostalo tako da kažem neki problem zbog toga što oni i vole da imaju manje časova. Zašto? Jer smatram da su preopterećeni. U višim razredima 6 i 7 časova imaju dnevno. Tako da je to veliki fond časova, a sad pošto to kažem, skraćeno je, onda ima malo više vremena za neke stvari koje oni vole. Tako da vi možete u školi 21. oktobar da vidite sad decu da pripremaju razne priredbe, imaju neke aktivnosti, učenički parlament, sve to, a da bi nastavnici postigli ono što izgube sa tim skraćenjem časova, radi se dosta na pripremnoj nastavi, naravno za ove učenike koje očekuje kvalifikacioni ispit i to je ono što možemo mi kao škola da uradimo, da pomognemo učenicima da ne izgube od toga što treba da znaju za prijemni ispit i naravno sažima se gradivo. To je opšte poznata stvar, deci odgovaraju da budu kraći časovi, bar govorimo o većini dece. Da li je to dobro za decu? Verovatno nije, jer nije slučajno od kad znamo za sebe čas od 45 minuta i to je neko optimalno vreme za koje nastavnik ili učitelj ispredaje i animira decu da uče ono što je predviđeno planom i programom. Šta vi mislite, da li oni mogu za 30 minuta da postignu sve od gradiva što treba da se obradi? Pa ja nisam kompetentan da pričam o tome, ali s obzirom da nastavnici i profesori tvrde da oni sažmu gradivo i da to deca ne osjećaju, ostaje nam samo da verujemo da je to tako, a uverit ćemo se, posebno ove generacije koje sada završavaju osmi razred, koje polažu maturski ispit, sami rezultati će da pokažu da li je to tako ili nije. Ako uzmemo u obzir da ova škola je bila u vrhu u Šumadijskom okrugu po rezultatima na maturskom ispitu, vreme će to da pokaže da li je to tako ili nije.
Da li vi nešto predlažete na savetu roditelja, školi, upravi škole, da li možete nešto da predložite, koje je vaše rešenje, ne samo ova situacija, već uopšte obrazovni sistem da bude bolji? Pa mi ne možemo da predlažemo, mi možemo samo da sugerišemo i ovim putem. Apelujemo na prosvetne radnike, znamo da im je teško, da su im plate stvarno mizerne, male, da pokušaju da prevaziđu taj problem, da vrate časove na 45 minuta, da pokušaju na neki drugi način da ostvare svoja prava. Taj protest, kažu nastavnici, se jako dobro snalazi, sami kažu, oko izvođenje nastave i nema problema da nešto iskrate, da deci to ispredaju. Čućemo nešto kasnije šta kažu sami đaci. Iz tog pedagoškog ugla, gospodine Damjanoviću, kakve su posledice skraćenja časova kada se dugoročno gleda školska godina, idemo u susret i pripremama za prijemne ispite, mature? Da, obrazovanje je profesija od posebnog interesa i zato je prema zakonu o štrajku, kako ja razumijem, uveden taj minimum procesa rada. Minimum procesa rada se uvodi tako da nakon prestanka štrajka i samih okolnosti štrajka obrazovno-nastavni proces može da se nastavi tako da ne dolazi do štetnih posljedica. U tom smislu i ovo što se sada dešava u obrazovanju, tako bi trebalo i da se, da kažem, uslovno okonče. Ja se nadam da će uskoro i doći do nekog dogovora i da će konačno tim Ministarstva prosvete i sindikata usaglasiti se i potpisati neki akti da nastavimo dalje, da kažem da idemo tokom kako inače funkcioniše obrazovanje. Kakvi su izgledi da se brzo i završi ovaj protest? Ja sad ne mogu o tome da govorim, imali smo samo dva sastanka sa predstavnicima Ministarstva prosvete nakon nastavka štrajka, odluke o nastavku štrajka. Inače, ja ću istaći da ova dva sindikata su postavili pitanje školama, odnosno zaposlenim u školama, šta oni misle o sporazumu. Oni su razmatrali te svoje sporazume i na školskim sindikatima i uopšte u svojim zbornicama. Zaključili su da ovakav sporazum za njih nije prihvatljiv i da treba nastaviti ovakav oblik protesta. Znači da je odluka o nastavku protesta doneta na jednoj demokratskoj proceduri, na jedan demokratski način. Škole su se izjašnjavali i donele ovakvu odluku. Što se mene tiče mog ličnog mišljenja, ja isto mislim da je ovaj štrajk poguban za ceo sistem. Da je šta mislite, da li prosvetni radnici očekuju da vi uopšte ne popustite, na nikakav sporazum, odnosno kompromis, da ne pristanete? Kako pregovarate? Svaki naš sporazum koji budemo imali, mi ćemo morati da spustimo na prosvetne radnike. Zašto on to kaže? Zato što ja radim u prosveti, ja radim u školi. I ja ne mogu da se vratim među svoje kolege ako bih pristao na nešto što njima ne odgovara. Prvo, ja treba da se vratim među njih i da im obrazložim i objasnim zašto sam prihvatio nešto što oni smatraju da je suprotno njihovim interesima. Tako će biti u svim školama. Tako je. Naročito nama u našem sindikatu je veliki problem jer svi smo došli iz nastave, svi smo došli iz škole. Znači, drugo bi bilo da sam ja profesionalac pa da sedim negde gore u Beogradu i da potpišem nešto što ljudima ne odgovara. Ja to zaista ne mogu da uradim. Ni ja, ni predsednik sindikata, ni bilo ko od nas. Znači, to je tako. I ministarstvo prosto će morati na takvu činjenicu da se navikne. Znači, oni moraju da pregovaraju i sa nama, a i sa zaposlenima dole u školama, jer jednostavno bez njihove saglasnosti mi nećemo pristati ni nekakve, da kažemo, trule kompromise. Mi očekujemo zaista jedno celovito rešenje koje će omogućiti da se ova školska godina završi bez većih posledica po učenike, da odradimo ovaj posao kako treba i da školska... A šta je zaista ono što očekuje? Minimum minimuma. Znači, da dobijete od ministarstva prosvete šta? Na papiru, to potpišete... Pa mi smo tražili određene garancije. Kažem vam, nekoliko puta smo prevareni. I čim smo prevareni, posle toga više nema poverenja. Poverenje se izgubilo. Navešću konkretan primjer. 2008. godine mi smo imali potpisan sporazum sa ministarstvom prosvete i onda je samo ministarstvo prosvete reklo zbog krize u zemlji sporazum se neće primjenjivati. Tako je rečeno. Razumemo to, sećamo se i nedavnog štrajka advokata, tražili su da sve te promene prođu i budu utvrđene zakonom. Vi tražite papir samo, garanciju. Tražimo garancije zbog kojih će neko malo da zalegne za toga, pre svega ministar prosvete, da te garancije budu malo čvršće nego što je data reč. Jednostavno, na datoj reči više niko ne veruje. Nažalost, izgubili smo poverenje. Zašto smo izgubili poverenje? Pa to ljudi iz ministarstva prosvete treba da se zapitaju. Istine radi, ako mi dozvolite da kažem, sad ovo ne mora biti referentno, ali u nekom razgovoru sa kolegama, pošto svi smo mi, da kažem, ja sebe doživljam da smo mi iz prosvete i svakodnevnih kontakata,
koje imamo, kolege su znale u školama da tih 10% oni ne mogu dobiti, jer svi živimo u ovoj državi koja je jako teškoj situaciji, da to tih para prosto nema. Ali ono što sam ja zaključio iz razgovora koje sam, individualnih koje sam imao, jeste da su i kolege dosta fokusirale na to, a to je bio jedan od zahteva, koliko sam ja razumio sindikata, jesu platni razredi. Moje lično mišljenje, koje dakle potpuno nema veze sa ovim, jeste da ti platni razredi neće mnogo nešto značiti. Uvijek, jer mi imamo u školama već nešto slično tome što su platni razredi. Ali bilo je obećanje da će se uvesti neki platni razredi koji će biti objedinjujući za sve u javnom sektoru. Razumete? Često se prosto radnici porede zašto da imaju manje od šalterskih radnika. I sve kolege, zaista, kada sam u razgovorima svi neposredni koje sam ja imao, jesu upravo bili fokusirani na to. Dakle, jesu ovo bili zahtevi, sve ovo što je kolega Milan govorio, i zaista svako se bori da tako izvuče određene beneficije bolje za sebe i svaka... Da li će to biti deo sporazuma u nastavku pregovora? Mi se toga naročito pribojavamo. Imali smo različite obećanje. Ono što nam je govorila ministarka Kori Udovički, ona je, ja mislim, potpredsjednica vlade, to nam se nije dopalo. Ona je pomenula ovo što pominje gospodin načelnik, a to je da će platni razredi biti uvedeni po sektorima. Pa sad ispada da ja moram da uzmem deo, da bih imao veću platu, da uzmem od tetkice, što je nonsens, potpuni nonsens. Znači, vi ćete imati određenu količinu novca za prosvetu, to vam je to za vas, i sad vi unutar vašeg sektora izvolite pa raspodeljujte kako vi hoćete. To je za nas apsolutno neprihvatljivo. Mi smo tražili model kakav se primenjuje u Sloveniji. U Sloveniji svi državni službenici, od predsjednika države Slovenije, koji ima 63. platni razred, pa do one osnovne cene rada, to je jedinica, u rasponu od 1 prema 12, tu su svi svrstani. Po platnim razredima i po platnim grupama. Prosti radnici se nalaze u platnoj grupi od broja 35 do broja 41, to su ti platni razredi, unutar njih se nalaze platne grupe, i to je ono što je za nas prihvatljivo, i to je ono što mi možemo da na neki način, čemu se nadam u stvari, jer sve ostalo, ove priče, evo vama vaš deo budžeta, pa se vi sad tu igrajte platnim razredima, to je nešto što mi već imamo. Ovo što kaže gospodin načelnik, tačno, to već imamo koeficijente, i u okviru tih koeficijenata sad on vam da novac i kaže vam, nema problema, ajde uzmite od tetkice. Pa to ne ide tako, one već imaju malu platu. Da, nije to tako. Ja sam htio da, ono što isto jako važno reći, jeste da mi imamo platne razrede ko radi u državnoj upravi, dakle mi ko radi u ministarstvima, dakle u svim državnim organima, a kolege koji rade u prosveti, oni nisu u rangu državnih službenika. Kad kažem u rangu, ne tretiraju se kao državni službenici, već se na njih odnosi zakon o radu. Poseban zakon se odnosi na državne službenike. I ja sam iz tog razloga rekao, jer mi imamo platne razrede, na nas se odnosi platne razrede. Teško je uvesti platne razrede da recimo budu i obrazovanje i komunalna preduzeća i sve da bude u jednom, dakle, u jednom, obuhvaćeni jednom, da kažem, jednim zakonom, jednim sistemom platnih razreda, i to bi jako teško funkcionisalo i na, da kažem, uslovno s aspekta ekonomije ne bi imalo smisla. Jer vi ako imate neka preduzeća koje treba da funkcionišu i da privređuju, oni normalno da ne mogu da budu tretirani, da budu obuhvaćeni sa neprivrednim delatnostima u istom platnom razredu. To je ono što je problem, što se govori. Sad mi to sve svrstavamo u jedno iz razloga što smo svi u velikoj krizi, imamo, pogotovo kod nas u lokalu, nam je jako blisko, vidimo da su sva komunalna preduzeća u vrlo ozbiljnim finansijskim problemima, i oni više čak, da kažem, uslovno ne posluju privredno. I zato se sada dolazi od toga da sad mi u situaciju upoređujemo nešto nije uporedivo od nastavnika koji u okviru ovog obrazovnog sistema radi sa nekim tamo portirom koji pritiska. Mislim, ne govorim pežurativno o tome, nego neko ko podiže i spušta rampu u nekom preduzeću, da li je to... Da li imaju istu platu. Prosvetni radnici govore da su ispod tog proseka i upravo, to je stvari kolega, ključno. Će vrlo često čuti da oni imaju istu platu kao neko ko... kafe kuricu u nekom preduzeću ili sa nekim portirom. I to je tačno. Dakle, to jeste tačno, ali to sa aspekta ekonomije ne su stvari koje nisu uporedivo. Da, to je vredniji posao, znate, profesor matematike i to je sada druga tema, ja o tome ne govorim da li neko vredni ili nije. Vrlo je vredan i onaj koji se bavi higijenom na ulici. Vrednovanje nastavničkog rada je posebna tema, pretpostavljam da će u jeste vrlo ozbiljna tema, koja je vrlo ozbiljna, ali ja sam samo to skrenuo pažnju da je to bilo nešto što se kolege zaista fokusirali, da dođe do nekog pravednog sistema raspodele i da se obrazovanje učestvuje. A s druge strane, đake, učenike ne zanima sad toliko materijalni momenat, oni očekuju
očekuju kvalitetnu nastavu. Da čujemo šta oni kažu iz Jedinstvenog đačkog parlamenta, kako doživljavaju oskrećenje nastave. A moram da vam kažem da imaju razumevanja, jer su i sami došli do srednje škole uz brojne štrajkove prosvetnih radnika i razumeju situaciju. Pa meni odgovara to što su skraćeni časovi zato što imam više slobodnog vremena. Ali loše strane su, na primjer, ako ne naučim za neku ocenu i želim da je popravim, imam manje vremena da popravim tu ocenu i naravno profesori ne mogu da nam prenesu dovoljno znanja, to je adekvatno znanje koje bi mogli da imamo za 45 minuta. Znači nedostaje još vremena za sadržaj, nastavni sadržaj? Da, da, naravno, zato što ipak neki časovi ne mogu da se održe pola sata zato što profesori ne mogu da stignu da ispredaju sve to. I onda nam drže neke skraćene predavanje ili nam štampaju cijela predavanje na listovima i onda to kući učimo. Tako su se snašli. Sad će kraj godine četvrtacima, to jest završnoj godini, ipak treba malo više vremena da uče, da popravljaju ocjene, da imaju nova znanja za fakultete. Ko hoće da ide, naravno, pa bi red bio da se vrati malo na 45 minuta, ipak cijela školska godina na 30 minuta časove ne ide. Časovi su po pola sata, odmori su normalni, što mi je to, profesori nemaju adekvatno mnogo vremena da ispredaju svoje plane, ne mogu da, njihov plan izriče mnogo duže vremena, 45 minuta časovi bi bili povoljni kad bi se vratili, zato što bi mi mogli da popravimo ocene, a i četvrta godina bi mogla da adekvatno završi tu svoju završnu godinu. Šta tebi najviše smeta, za koji čas bi poželao da se vrati prvo, ne 45 minuta? Pa ne znam, moj omiljeni čas je psihologija i fizička. I volio bih da se vrati za 45 minuta, zato što psihologija kao predmet zahteva 45 minuta, gde može da se potpuno objasni sadržina lekcije, obim lekcije, usučenje pola sata, profesorka ne stigne ni da ispredaje, počnemo čas i ona završi s time što počne prva rečenica i time se završi. Da li je teže đacima koji imaju lošije ocene kada je kraći na čas? Pa naravno da je teže, zato što nemaju vremena da poprave. Profesorka nema vremena da ih pita, niti imaju oni vremena da nauče, niti mogu da se nadaju nečemu da bi mogli da poprave ocene. A da li ipak imate razumevanja i za protest nastavnika? Pa imamo, nije u redu da profesori koji imaju diplome, koji su završili te škole, da primaju tako jadne plate. Ipak prosvetari su bitan deo našeg društvenog sistema. Prosvetare podržavamo u potpunosti jer nije normalno da neko ko ima fakultet radi za 35 ili 40 hiljada, mada tu postoji opet problem što neki profesori mogu da stignu da ispredaju sve i da pitaju, da podele ocene, dok neki ne mogu da stignu da ispredaju. Tako da postoji problem takođe da nam daju test, odmah posle toga ide pismeni, nemamo vremena da popravimo ni ocenu sa testa ako smo loše uradili, tako da je to veoma loše. Da li imate pismene zadatke, da li možete za 30 minuta da rešavate? Pismene zadatke, gledamo da imamo prečas i prvi čas, sedmi čas ili i posle škole, tako da nekako to uspemo da uradimo. Kako proveravaju nastavnici znanje? Na koji način? Pa, propitivanjem, testovima, uglavnom propitivanje sad u zadnje vreme, zato što nemaju vremena, nemaju mogućnost da nam daju test, jer nemaju svi profesori prvi i sedmi čas i svih predmeta. Da li su ta propitivanja sada kraća, da li brže idu i da li su oni tolerantniji možda? Pa ja mislim su propitivanja ista procedura, tolerantni nisu jer oni ispredaju većinu, tako da šta ispredaju to i traže, a propitivanje je to isto. Još jedno moje pitanje, pre nego što pređemo na pitanja koje su stigla putem telefona, mailom ili na Facebook stranici. Gospodine Damjanoviću, ako se protest nastavi, da li će zaista ova školska godina biti definitivno ugrožena i posebno kad su u pitanju maturanti i prijemni ispiti, jer neki nastavnici najavljuju da neće dežurati na polaganjima, da neće izvoditi pripremnu dodatnu nastavu? Pa ja o tome sad ne mogu ništa da vam kažem. Moj odgovor je u smislu ono što sam malo pregovorio
kada je u pitanju štrajk i minimum procesa rada, da taj minimum procesa rada je organizovan tako da ne daje posledice na obrazovno vaspitni, ne bi trebalo daje posledice, a kako će se to završiti, tome će odlučivati neko drugi. Hoćete ja da odgovorim? Može. Pa što se tiče samog zakona o štrajku, i to on je preciziran posle još u tri zakona, zakon o srednjoj, zakon o osnovnoj školi, zakon o osnovnom sistema, tu se kaže da za vreme štrajka prosvetnih radnika časovi traju 30 minuta i ništa se drugo ne pominje. Znači, ostale delatnosti se ne obavljaju. Znači, to ono što smo mi do sad radili, a to je nastavnička veća, odeljenska veća, dežurstva, takmičenje i tako dalje, mi to u principu ne bismo trebali da obavljamo i postoji mogućnost da nakon ovih, da kažemo, restriktivnih mera, da mi to i obustavimo. Tako da bi u tom slučaju zaista školska godina mogla da bude dovedena u pitanje, jer ukoliko nema nastavničkih ni odeljenskih veća, nema ni zaključivanja ocena, nema ni dežurstava, nema ni mature, tako da bi zaista bili u stanju da... To se ne zove radikalizacija štrajka. Ne, to se ne zove radikalizacija štrajka, nego se to zove samo završetak školske godine uz štrajk. I to je to sad preteći scenariju neki, ali to što se ne pominje, to ne znači da je to ova interpretacija. Jednostavno, to 30 minuta odnosi se samo na časove, a ne odnosi se da sve iz toga drugo proizlazi, ovo što smo čuli, koje ne postoji u zakonu. Ali štrajk je štrajk. Štrajk je prekid rada. Problemi su svakako tu ako se nastavi u ovoj meri, jer đaci neće moći da idu onim putem koji su i njihovi prethodnici, zapravo to je nastava jako bitna i upisi u srednje škole na fakultete, a i dodatna nastava i pripremna nastava košta. Privatni časovi, onda su svakako, ali u tom slučaju bi ne bi postao minimum proces rada, nego bi bila obustava nastave i ne bismo imali minimum proces rada ako bi isključilo proces. To je gospodine Damjanoviću, za vas evo prvo pitanje. Medicinska škola je prestala sa štrajkom, oni redovno rade 45 minuta. Kaže, deca su iz revolta izlazila napolje posle 2 sata. Kada su se vratili, pojedini profesori su im delili slabe ocene. Da li takvi profesori treba da rade i primaju platu? Znate li za taj slučaj? Ne znam za taj slučaj, to je za mene novo. Ja znam da je u medicinskoj školi bilo neko kolebanja oko toga da li nastaviti ili ne, pa su neki profesori bili za nastavak štrajka, neki nisu. I onda su, koliko znam sada, počeli da rade, ali za ovo što ste sad rekli proverite. Da nije. Proverite. Učenici su, ovo što ja znam, učenici su odreagovali da su rekli da se ne slažu sa tim, da neki od kolega štrajkuju, neki ne, da oni sede dok oni 15 minuta i verovatno su se u školi dogovorili u skladu sa tim da... Zbog specifičnosti, kaže, zbog specifičnosti same škole koje zaista ima i tu specifičnu praksu i to, vratno to bio razlog. Gledalac kaže, kada deca pobegnu sa časa, profesori ih sutradan kažnjavaju na opravdanim časovima, a profesori kada štrajkuju, za njih nema kazna. Pa štrajk je ustavno pravo svakog građanina. Iako je meni nešto garantovano ustavom, znate, učenicima nije ustavom zagarantovano da beže sa nastave. To je nešto što smo mi radili. Pravo gledalaci da komentarišu. Imamo još malo vremena. Država je u teškom stanju da prosvetari štrajkuju zato što neće da rade za 37.000. Koliko oni imaju dana godišnjeg odmora u toku jedne godine, to je onaj stereotip koji je prisutan često. Jeste, koji svi ostali zaposleni. Ja dobijam godišnji odmor 13. jula i završava se negde 20. Ostatak godišnjeg odmora iskoristim tokom zimskog rastu. Ne znam zašto, ali gledalci nisu baš blagonakloni. Evo, za vas, gospodin Damjanović. Ne, ono što se tiče godišnjeg odmora jeste zaposleno. To je, stvarno postoji mit o tome da prosvetni radnici ceo letni raspust odmaraju. Ne, oni imaju isti odmor godišnji kao i svi zaposleni u zakonu rada, a sve ostalo vreme oni zaista imaju obaveze u školama. Da li postoji mogućnost da se na mesto što i kača dovedu ljudi sa biroa koji bi radili za 37.000? Ne postoji mogućnost. Ne postoji mogućnost. Ali pitanje za gospodina Damjanovića. To je vrlo, vrlo radikalno i mislim da toga neće doći. Osnovna škola 21. oktobar je bez grejanja i prokišnjava. Šta ćete uraditi da to rešite? Deca se smrzavaju. Kako to škola znači? 21. oktobar, a i gimnazija druga ima problema pošto smo tamo snimali sa grejanjem. To su, da kažem, nadležnosti lokalnih samouprava, ali s obzirom da su to ozbiljniji problemi, a i lokalna samouprava je uvela vrlo ozbiljnom problemu, ali ono što ja znam da se takvi slučajevi koji su drastični vrlo brzo i odmah rešavaju. Tako da proverit ću ja koliko već su... Ali zato ima i komentara da sindikalni rukovodioci u prosveti su podložni kompromisu s ministarstvom, imaju beneficije. Zaista, da li lideri sindikata imaju beneficije? Imate li prepun beneficije? Višu platu, recimo, odnosno na direktore? Ovako, da li vas zakon štiti? Ja imam platu, pošto imam 20 godina staža, 42 godine.
malo više, možda 42.200. Što se tiče zakonskog zaštićivanja, ne znam da li imam. Imam nešto malo zaštite kao da ne mogu da budem šikaniran, maltretiran ili nešto tome slično. Što se tiče dodatnih prihoda, nemam. Sad baš ako mene pitate, ništa. Znači, što ima komentara da ste od samog osnivanja Unije na čelu ovog sindikata, nisam, pa... Nisam. Ali ste dugo. Dugo sam, ali nisam osnivan. Istine radi, treba izgleda reći da prosvetni radnici, sindikalni rukovodioci u školama imaju 12% veću platu u odnosu, to je znači dodatak od 12%, od njenskih starešnja recimo imaju 4%. Pa imate li ti 12%? Ja nemam. A ovo, moram da kažem, to važi samo za one škole u kojima je učlanjeno više od polovine zaposlenih. A to je zaista u malim broju škola. Ne, samo sam teo da kažem, ja sam drugo teo. Direktori škole imaju 20% dodatak, dakle na tu osnovnu platu. Odeljenske starešine, sam rekao, 4%, sindikalni rukovodioci 12%, i vrlo se često dešava ako neko od sindikalnih rukovodioca ima dosta godina staža u odnosu na direktora, da on čak ima i veću platu nego sam direktor kad se sve to sabere. To je normalno. Imamo jedno pitanje koje je pristiglo na Facebook stranici. Ukinuti što pre 4 sindikata i oformiti jedan veoma jak, koji će zaista zastupati interese zaposlenih, a ne lične interese lidera. Menjati zakon iz korena, mnogo je problema, a mi zapeli oko novca, kao i uvek, kaže zabrinuti prosvetar. Zakon se i menja, znate, zakon o osnovnom sistemu će biti promenjen do septembra i ja mislim da je uneto već više od 120 predloga za izmene. Mogu samo da kažem da su timovi sindikata učestvovali u svemu tome i ima dovoljno, ukoliko bi se to sve promenilo što smo naveli, bilo bi dovoljno razloga da za zadovoljstvo. Evo jednog zapažanja da u Francuskoj je ministru prosvete čas da svojim potpisom verifikuje odluku za izbor direktora koje je donelo nastavničko veće u Srbiji, odlučujuća partijska pripadnost od direktora do pomoćnika. Sad smo izašli iz ove teme o materijalnom položaju. Da, ali francuski obrazovni sistem se u potpunosti razlikuje od obrazovnog sistema u Srbiji. On je potpuno centralizovan i ne donosi nastavničko veće tu vrstu odluke. Jesmo li daleko od toga da partijska pripadnost ne bude baš u obrazovanju toliko koliko u ovom momentu? Ja, iako se kolega samo neće složiti, to ja mislim da nije dominantno u našoj sredini. Postoje sredina u kojima to jeste, ali to znaju... Što manja sredina, to je gore, da. To znaju i kolege u školama, kada je pitanje i Kragujevca, moram da kažem i sama Šumadija, da... Dobro, nije kod nas, da kaže, nešto je karakteristično. Inače, tanji novčanici prosvetnih radnika nisu jedini problem, i škole imaju tanje novčanike, većina ima blokirane račune, pre svega zbog tužbi zaposlenih, je li tako, zbog neisplaćenog prevoza. Škole u Kragujevcu su vrlo ozbiljnom problemu, zbog 4 godine unazad su neisplaćene ne samo jubilarne nagrade i prevozi, ono što su obaveze prema zaposlenim, nego obaveze prema, da kažem, svim drugim korisnicima, tipa da za električnu energiju, za telefone, za struju, za vodu, dakle, škole duguju za sve. Ozbiljna su dugovanja i ja zaista znam da... Negde su popisane i stvari, nastavne sredstva. Jeste, imali smo svega i svačega. Ja se nadam da u narednom periodu, a sa sigurnošću znam da nova gradska vlast ima volje da rešava taj problem, ali to se mora rešavati u sklopu celokupnih okolnosti u kojima se nalazi sam grad i budžet. Još ako prosvetari budu sada tužili za zaštitu prava, ovo što ste na početku emisije najavili, to će usložiti problem. Da. Usložit će problem, ali znate, ja sam u obavezi da štitim interese prosvetnih radnika, jer sam zato i postavljen ovde gdje ja sam. Ne mogu ja sad njima da kažem, sačekajte i budite strpljivi. Neko vreme smo tako i govorili ljudima, međutim, strpljenje u jednom trenutku, na kraju kraja postoji neka vrsta zakonskih rokova. Kada ti zakonski rokovi prođu, više tužbi nema. Znači, posle toga zaboravite da vam je neko nešto dugovo. Lista problema velika. Mi smo večeras otvorili ovo, izgleda najozbiljnije za same prosvetne radnike, materijalni položaj u pitanju. Obrazovanje ćemo doteći nekom drugom prilikom. Evo, samo za kraj, izvolite da vam reći. Htio sam da kažem kolegama, da kažem se obratim kolegama u Kragujevcu, ono što su kontakti sa lokalnom samoupravom, kada je u pitanju konkretno sve, lokalna samouprava prihvata, dakle, sve ono što je, da kažem, njihova obaveza, dakle, i ono što je iz prethodnog perioda. U ovom trenutku se nalaze modaliteti kako će to da se ispoštuje. Dakle, bez obzira da li kolege tuži ili ne. Ono što bi bilo dobro jeste da
da kolege zastanu sa tužbama u smislu, u tom smislu da bez obzira da li su oni dobili, ne, mi imamo situaciju u školama da su kolege ostvarile pravo na sudu, ali zbog ove situacije koje su svi u blokadi ne mogu da ostvare ta svoje potraživanje. Zato je jako važno da u nekom narednom periodu se vrlo racionalno pristupi tome. Lokalna samouprava je rada da sve to reguliše i ona hoće to u narednom periodu, naravno u smislu stabilizacije budžeta. Brate. Dosta razumevanje treba od strane svih prosvetnih radnika za brojne probleme. Vidjet ćemo kako će u buduće sve da se razvije. Traju jako dugo. 2006. godine mi tražimo. Traži se od nas to. Sam kraj emisije, oprosti, nemamo više vremena. Samo ćemo da kažemo da su prosvetari najavili i veliki protest u Beogradu 17. marta. Vidjet ćemo kako će dalje da teku pregovori i da li će biti rešenje na zadovoljstvo prosvetnih radnika. Dobro da na taj način ne reklamiramo, ali informativni program će obaveštavati o tome. Poštovani gledalci, bila je ovo još jedna emisija u Fokusu. Hvala na pažnji i prijatno veče uz program Televizije Kragujevac.